Люди мои, пресага кафеца. Jutro je lep dan koji treba iskoristiti. A vi ste danas imati prilike da gledate možda i sigurno najinteresantniji video na mom kanalu. Gde ću igrati jadane jadan s jednim mojim starim dobrim drugarom, pre svega saigračem, Daliborom Micićem. Dečko koji je visok 2.25. Najviši čovek u Srbiji. Dečko koji dolazi iz Renjanina i koji je iskoristio taj dar od Boga i preneo to na košarkaški teren, iskoristio to tako što je proputovao ceo svet, svuda je bio i to zbog košarke. Svih ove godine nisam ranije mogao nikako da kontaktiram Daču zato što je stvarno bio svuda. Bio je na Karibima, Dubaju, Guadalupe, sad igrao zadnji put u Italiji pre korone, bio je u Kini, ma svuda nema gde nije bio, u Francuskoj. I zato nikako nisam mogao da kontaktiram Daču ranije zato što je bio aktivan i zato što je svuda bio. Samo nije bio kući u Zrenjaninu. Nedavno sam pogledao Bon Collectorov video kad je igrao sa onim visokim momkom. Nikad mu neću ime zapamtiti, a nećete ni vi kad vidite sad kako se zove. I ono sam se setio Dače, rekao ajde da vidim gde je, šta je, šta radi i da li je kući. I da li možemo da se nađemo da odigramo basket. Dače se javio i rekao je da je u Zrenjaninu i rekao je da me čeka. Da me razbije, naravno. Tako da ljudi moji, uživajte u Dačinim pre svega highlightima da vidite kakav je to pre svega košarkaš. A što se tiče toga kakav je čovek, Dača je dečko sa dva srca. Eto, tolika je to dobričina čoveka, čisto da znate. I podržite ga svojim klipom u komentarima, jer Dača želi da otvori svoj YouTube kanal gde će biti svega i svačega što nikada do sada niste videli, zato što je Dača specifičan čovek koji je visok 2.25 i koji je najviši čovek u Srbiji. Ja sad idem da završim kafu, i onda se spremamo Simone i ja i pičimo za Zrenjanin. Biće ovo interesantno. Krećemo Zrenjanin, ljudi! Ljudi, ne znam kako se vidi, sunce nas ubija, ali to je dobar znak. Stigli smo u Zrenjanin i sad vas očekuje veliko iznenađenje. Jedva čekam da čujem vašu reakciju u komentarima. Budite spremni, ovo će biti pravo ludilo. Verovatno Zrenjaninci prepoznaju ovaj teren. Imam specijalnog gosta. Ali kad kažem specijalnog, to i mislim. Ne samo zbog toga što je on visok, nego zašto je to pre svega jedna dobričina koju znam 100 godina i s kojom sam igrao ranije u Kikindi. Moj brat, Dalibor Micić. Dač! Da, gde si Drndalo? Kaži ti me, Drndalo! Pričao sam vam o Drndalu, zna čovek u čemu se radi. Tako me je zvao naš trener, ako ništa drugo. Da. Dačo! Šta ima, brat, pre svega, od 2008. Koliko se nismo videli? 2009. 2009, ja. Još jedno ovde kad je Proletar igrao prvu ligu. I to je bilo to. Kad si bio ovde, to je to. Ali ja tu uglavnom igrali smo ove, kako se zove, 2007. 2008. Ali tako bi? 2008. 2008. Ovaj ligu smo igrali u Kikindi. Tako, u Kikindi ove smo igrali i Dača je bio kod mene, bukvalno živeo kod mene i družili smo se, super smo se slagali, ali eto, Dača je napredovao za razliku od mene, ja sam prešao u basketaše, a on je ušao u profesionalce. Hoćeš čovjek da obiđe svet, hoćeš čovjek da obiđe svet. Kaži mi neka lepa iskustva sa putovanja, ali imaš, gde si se bio? Jo, gde sam bio? Znam da si sad bio u Italiji zadnji put, tako prošle godine. Ja sam sad bio u Italiji, ovaj jug Italije. Da. Ali nažalost, odloženo ovaj... Zbog korone, kao i sve ostalo. Zbog korone sve odloženo, tako da, ali najlepše iskustvo u Guadalupe, Karibi. Eto, zamislite. Tako da to je... Znam da svi maštate u Karibima i ja maštam. I ona je htjela isto da idemo na medeni mesec, kaži mi cene. Ako budemo otišli tamo... Daj, sredi mi nešto, ti imaš tamo neke mese. Nešto mu se organizovati, tako da vidjet ćemo. Može, ideš tamo ako ništa. Ne, mislim, vi dođete kod mene. E, može, ovo tako, znači ima kuće tamo, znao sam. Ovdje se krije samo, čisto ljudi znate. Ovdje samo zbog korone. Tako je, i zato sam i došao da ga nahvatam ovdje dok je ova korona šugava, tako da ćemo da se čisto podsjetimo malih uspomena kad smo igrali zajedno.
Tako da ćemo odigrati. Nisam igrao toliko mnogo, najdobro. Nema veze. Bez obzira, koliko god da nije igrao, znam da će me zakucati. Ne, ti nisi igrao, ne ja, ti. A ja, pa dobro, sad ćeš da vidiš. Da li sam ja napredovao, to ćeš da mi kažeš. Da, to sam igrao malo snimke, ajde. Tako da, odigrat ćemo lagani basket do 11 i onda ćemo napraviti još neki show program. Ja, ljudi moji, uživaj. Kako mučenje. A što? Ajde, da, tvoja lopta, pošto on domaćin. Ako promaši zicer, moja lopta. Nema put back ili vraćanje. Aha, dobro. Znaš, jedan šut šans. Kako pravila, izmišljaj. Ali nisi izmišljaj, to sta američka pravila. Kako teško? Gledaj, prljavo. Ovo je jako teško. Mi će bukno ljudi, ovo je bilo ko sa Bobijem kad sam igrao. A mislim sad biti teško, zato što Bobij nije igrao toliko osmijeno. Tiđi! Dobre. Moja lopta. Dobre. Ne, jedan šut šans, ako promašim, tvoja lopta. Ako dajem, nastavljamo, razumeš? Ajde, ljudi, lopta. Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? Ajmo, znači ovo. Ajde. Opa! Mislio sam da će ovo biti jako teško. Ajmo. Čest, vidite kako si igrat sam. Aha. Dvije, sad sam lučio, tako. Opa! Tvoja! Ajmo. A koliko trojka, dva? Kaj ti ručiš? Kaj ti ručiš, vidiš što? Aj, uvijek. Moja lopta? Da, da, kad daš moš tvoje, kad promašiš. Da, kako to vodi. A kao sigurno si? Nisam zadljeno. Ajmo. 2-2! Što si izjabao s vama? Kako, sad je 3-2. Evo ovo je bilo možda. 2-2 sam ono. 3-2 je sad. Kako, ja znao koš. 2-1 za njega. Znaš li trojku bre? A ti nisi dao 2 pa promašio? Ne. Ajde, dobro. Jest, ja sam. Ja mislim da jest. 2-2. Da je 2 pa je promašio. Bolje da ostane sjeni manje, zato što, ne di Bože, ako da manje, ljudi će vam pljuvati, da sam pokrao onda. Pa, dobro. Ajmo. Udarilo na sunce u glavu, definitivno. Ajde. Neku trojku nešto. Ljudi, šta je ovo? Kako se ovdje diskriminacija? Nije pao. Pa, ja da nije pao, da ti dam pao. Evo. A kak ti miš da tebi zalepi? Ha? Neću mi nikad zalepi. 3-2. 4-2. 6. Samo ti u napred broj. Ajmo. Ja, gledao sam ove potencije od 2008. Samo sam ih gledao. Jer niko ne znao šta je YouTube. Da, da. Gde ćeš? 4-3, ajmo! Samo sam ih gledao. Pa daj, baci. Jolade nos! Pa čekaj. Pauza. Razbio sam u nos. I nažalost u ovoj situaciji sam eto razbio Dači nos. I morali smo da pravimo kratku pauzu od nekih 10-15 minuta dok mu se ne smiri to i na kraju Majamicu morao da stavi u nos kako bi sprečio krvarenje jer mu je baš curila krv. Ali mogu vam reći da je to naljutilo Daču i da je basket postao tvrđi. Da. Ljudi, vratili smo se u igru posle kratke pauze. Bio je mali incident. Ali to se dešava kada mi se meč u pitanju. Nemoj... Kiro, znači 15 godina nisam dobio udara, sam dobio sam u njega, nema. Besa! Evo, sad se naljuti. 4-3 se taj brat vodiš, ne budi ćup. Tako je. Mislim da čeka 3 minute kada se da krene, da me zahvata do kraja i to je to. Sad se me povredio. Kako si kvaran, drži tu glavu, da te sam da zahvata.
Morat će manje rekuli. Evo. Nerešeno! Evo. Evo. A stvarno, ne znam što sam sebi dozvolio. A navika. Navik, samo što se zajebu, zato što dačak digne ruke za barem koliko to bi stalo. Kada se smeš, djubre, jedan? I sad spasim ti kod imam, pao, ne može ovdje. Tako, ovako? Šta je? Tako? Ti će ti. Sad si ga razbesnio. Nisam malo, zvratno. A nisam tada, nemoj. Drugi ruku! Evo, daj ću da prijedi kuće, te vedi da više bukam ja tebe. Vidite vi, aj trash talk. To je naučio tamo kad je igrao protiv Shaquille. 7-5. Daj. Daj. Ajmo, dačo! Ovo me paći se koliko sam gledao Bogdanović kada je trenirao ono kad smo potizali metmo ili šta već. Opa! Nemoj opet! Jel' moguće! Ne idi na lop! Kako znaš da ti glava? Ajde, evo, tu si! Aaaa, jesu ćemo! Idemo! Sedam! Idu sedmu da ti bacio! Ja ću odbrana! Tvoj drugar iz Kikinde, eto ti, drugar. Voli ga kući. A smerovaš? Da, vidim kako da ne stavamo rukom. Može. To nešto da ti sviđa, mogu vidjeti. Što? Koliko je? 9-7. 9-7, ljudi. 100 evra mi je dužno. To nismo rekli, je. Što? Opet, a? Kako ti levo? Aaaa! Evo, treba se dati kontra. Da? Sad ćemo da završi. Hvala. Tako brzo si stigu da neraš. Sad ti kažem, druže, sve u zglobu, znaš. Daj, kako ti meni. Dobre, može se. Ljudi, hvala da kako ću. Što vam god. Opa! Svidao ovo! E, znaš šta si me ti naučio? Svi koji godin. Evo ovo. Here comes the money! Here we go! Money talks! Here comes the money! Ja, nemoj! Pokušao sam da budem ona, ali nisam uspio. Kraj. Ne! Jad! Ajmo! Stop! Stop! Ovo će ti zapravo. Što da radim? Pobudim Sanja. Ba, ne budem. 10! Ne za pobjedu. Ne za pobjedu, imaš. Sanja! Ovo nije pobjeda! Kad stigneš do 10... Stani! Stigneš na basket! Kad stigneš do 10, važi se sve jedan. Nismo rekli, pa dobro, ovo je Danović. Pa to ti kažem. Gotovo. Pa na dve razlike si. Nismo rekli razlike. Kako laže, ne mogu da vere, ne. Ne mogu da vere kako laže. O, o, o!
Nemoj gledaj kako laže. Šta je bilo? Nisam odmorio. Nisam verovao da ćeš me tako puno kaziti. Brate, zakucao sam u facu kod vode. Fak čas, bez obzira na sve. Drago mi je što igra i dalje kao oni stari. Još sad i bolje iskusniji zato što je zrelija glava. Izvini, još jedan za taj udarac. Dešava se, znao sam da ću to reći. Ne, nešto, moram sad u klipu da se izvinjam kao da ispadne smer dobar. Da, ja jako si dobar, da, u stvari si bio srećan da si me nakontirao da si sedam. Znate kako je skakao sreći, znači... Ponadao sam se da ćete pobediti. Uživo je tome, ali eto. Ljudi, sve svemu, to je bio Dalibor Micić. Dača. Svi obavezno da ga zapratite sad ovde na Instagramu, jer ćemo Dača ja da tamo pravimo spektakl. Snimat ćemo neke viralne klipove i vidjet ćete sami šta vam spremamo. Ovo je bio Šanom Dača, hvala ti Buraz. Vi nastavite da pratite moj kanal i doći ti opet u goste. S obzirom da sam sad vidio da si namistio i ruku za tri, šutirat ćemo i trojke. Nije problem. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao!